članica Evropske unije. On je to rekao na sednici glavnog odbora Demokratske stranke koji je održan u Svilajncu. Tadić je i ponovio da je Srbija spremna na razgovore sa Prištinom. Sednicu glavnog odbora DS-a pratio je novinar B92 Aleksandar Miladinović. Aleksandre, kako je Tadić objasnio svoj optimizam po pitanju članstva Srbije u Evropskoj uniji? Aleksandre, predsednik Tadić je svoj optimizam objasnio sopstvenom ocenom da su odnosi Srbije i Evropske unije sada na najvišem nivou poslednjih 20 godina. On kaže da je do takvih poboljšanja u odnosima došlo posle dogovora oko rezolucije pred Generalnom skupštinom Ujedinjenih nacija i da sada nema nikakvih problema u odnosima između Srbije i Evropske unije, te da je sada za Srbiju najvažnije da što pre njena kandidatura bude prosleđena, da Srbija podobije status kandidata, a da se onda po već utvrđenom putu može približiti Evropskoj uniji i postati njen član, kako Tadić kaže, već za 4 ili 5 godina. 2016. godina za predsednika Tadića danas je bila ključna. Osim ulaska u Evropsku uniju, do tada on očekuje od Srbije da završi sve putne i železničke koridore. Ali da pogledamo opširnije šta je predsednik Tadić rekao danas na glavnom odboru Demokratske stranke. Srbija bi mogla da postane deo Evropske unije za 4 do 5 godina, smatra lider DS-a i predsednik Srbije Boris Tadić. Ona pominje da je za to neophodna pobeda Demokratske stranke na sledećim izborima. Pre jednog vremena sam rekao da bi ti pregovori jasno definisali da bi Srbija onda u jednoj dinamici koja je tada već potpuno predvidljiva za 4 ili 5 godina mogla u najboljem slučaju postati članica Evropske unije, to je znači neka 2016. godina kao jedan realan rok, 15. kao najbolji mogući rok, ali i mislim da bi to bio izuzetan politički uspeh i zbog toga sam između ostalog i rekao da je neophodan kontinuitet politike evropskog približavanja i zbog toga, poštovani prijatelji, vama to sada kažem, morat ćete da pobedite na sledećim izborima. Tadić je ocenio da bi Srbija bila uspešna, DS mora da se reformiše pred izazovima koji se pred nju postavljaju i ciljevima koje želi da ostvari. Govoreći o razgovorima koji su vođeni sa Evropskom unijom o Kosovu, Tadić je ukazao da je rezultat tog dijaloga ne samo statusno neutralna rezolucija, zajednički podneta Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, već i činjenica da je nivo odnosa Srbije sa Evropskom unijom podignut na najvišu tačku u poslednjih 20 godina. Srbija ostaje spremna da u punoj i najboljoj veri i volji pristupi tom dijalogu koji će se voditi na početku na ekspertskom nivou. Kasnije će imati svoju političku potvrdu, ali taj dijalog svakako ne treba da se vodi kao što su se vodili pregovori u prošlosti koji nikakvo nisu davali rezultate, uz prisustvo stotina medija i sveta, sa državnim delegacijama, takozvanim, jer ovo nisu pregovori dve države, ovo su pregovori dve strane, Prištine i Beograda. Demokratska stranka održava sednice glavnog odbora svaka 3 meseca u drugom gradu, a prethodna sednica bila je u Smederevu. A po završetku sednice glavnog odbora, da nam pomalo razjasni ovaj optimizam predsednika Tadića, pitali smo Božidara Đelića, koji u vladi zadužen za evropske integracije. On je rekao da ova 2016. godina koju je predsednik Tadić označio kao godinu ulaska u Evropsku uniju predstavlja cilj Srbije, ali pitanje je da li je to i cilj Evropske unije. Da poslušamo Božidara Đelića. Iznad rada postoji i političke okolnosti i razrešavanje bitnih pitanja kao što su saradnje sa Haškim tribunalom s jedne strane i rešavanje pitanja statusa Kosova sa druge strane, jer Evropa sigurno nas ne može primiti tako što bi, kako oni to vide, uvezli neki nerešeni problem. Jer takvi problema već imaju mnogo, poput Kipra i mnogi drugih. Tako da, to je jedan cilj koji je u tehničkom smislu izuzetno ambiciozan, ali moguć, i koji podrazumava da u političkom smislu pitanje Haga i statusa Kosova do tada budu rešeni. Aleksandre, Tadić je na glavnom odboru demokratama najavio reformu stranke i pomeranje ka levici. Tako je, Aleksandra. Predsednik Tadić je najpre sa svojim stranačkim kolegama analizirao političku scenu u Srbiji, rekao da ova vlada Srbije ne može pasti sama od sebe, odnosno da može pasti sama od sebe, da je opozicija ne može oboriti i da nema tu snagu, kao i da opozicija to veoma dobro zna. Političare iz Srpske napredne stranke nazvao je novim članovima biblioteke Evrope, koji tek treba puno novog štiva da usvoje, a onda je svoje članove stranke iznenadio jednom idejom za reformu za razmišljanje do narodne sednice Skupštine stranke, na kojoj će se razmatrati njegov predlog da se stranka pomeri još ka levici, ali i da se sindikatima da veći udeo u odlučivanju Demokratskoj stranci
radnici, odnosno sindikati, postanu organski deo Demokratske stranke, kako je to rekao Boris Tadić. On kaže da će to rešiti ono što je najveći problem zemalja Zapadnog Balkana, to je ekonomija, socijalni dijalog i uopšte socijalni problemi, da bi se na taj način Demokratska stranka pozicionirala kao moderna stranka levice. Aleksandra? Hvala, Aleksandre. Bio je to Aleksandar Miladinović, koji je u Svilajncu pratio glavni odbor Demokratske stranke.